Poštovani gradonačelniče, poštovani članovi odbora Antićevih dana, dame i gospodo, poštovane kolege, kulturni pregaoci, poštovani Novosađani, poštovani predstavnici sedme sile koji ste izuzetno važni da pošaljete sliku u region, ne samo u našoj zemlji, da su odavde otišle važne i relevantne reči o Miroslavu Antiću. Hvala vam svima što ste tu. Kulturnom centru pripada čast što organizuje Antićeve dane i kao što reče Ilija Marković, satiričar, skromnost u svemu i svačemu ne vodi ničemu, pa ćemo i mi neskromno reći da se trudimo da Antićevi dani budu izvanredni i perfektni već godinama i to u onom smislu kako ovim našim mladim drugaricama i drugarima iz Fondacije 2021 u Briselu birokratski kažu približite kulturu narodu i građanima, ali to u praksi treba sprovesti i oni to rade. I mi smo na tragu toga napravili konkretnu poetsku aktivnost i prodor i u Čonoplju i u Pančevo i sva prigradska mesta oko Novog Sada i sutra u kulturnoj stanici Ečeg oko 150 radova naših mališana bit će na testu žirija, a svi su oni naravno pobednici. Nisu ovo samo Antićevi dani, ovo su dani poezije, kulture, stvaralaštva, ovo je slava pisane reči. Ima koliko da rizikujem da ću biti dosadan i da ću pretrpeti kritike od našeg gradonačelnika, ali šta košta da košta, moram ponoviti ovog puta, pametni telefoni, nauka je dokazala, mogu čoveka učiniti glupljim, a pisana reč, kultura, umetnost čoveka čini plemenitijim, boljim i kvalitetnijim. Dakle, ovo nisu samo Antićevi dani, ovo je slava pisanoj reči, ovo je slava kvalitetu života i naši najmlađi treba da znaju da biti svetski čovek ne znači samo otići 20 puta u Pariz, jel tako gospodine Mamula, i ručati u nekom fantastičnom restoranu, već znači čitati i Balzaka, i La Fontaine, i Sartra, i imati širinu pogleda na svet oko nas. Ne biti palanka, ne negovati palanačku svest, na čemu s pravom insistira ovde prisutni gradonačelnik Miloš Vučević, a to konkretno znači nemojte biti uvek protiv struje po svaku cenu ili kako bi omladina rekla, nemojte hejtovati. Juče smo kasnili pre 4-5 dana sa odborom Antićevih dana, između ostalog tražili smo parking mesto 25 minuta, za to vreme možete stići do Nove ili Stare Pazove. Kad gradski oci kažu potrebna nam je garaža, 1, 2, 4, 5, onda kažu ovo je užas, neće biti drveća. Kad tražimo parking 25 minuta, kao što bismo mogli stići do Nove Pazove, kažemo užas, nema parking mesta. Pa dame i gospodo, ne možemo uvek biti protiv svega i po svaku cenu, moramo imati širinu duha i pogleda. A ona se najpre stiče obrazovanjem, radom na sebi i tu su poezija, proza, ljubav prema umetnosti, pozorištu, filmu neprocenjivi. Virusi će proći, i svinjski, i ptiči, i koronavirus, i sve će to proći, ali virus gluposti, neobrazovanosti, nepismenosti, to je najopasnije. Mi moramo hrabro koračati, 21. vek je vek obrazovanja, da svakim danom budemo bolji, kvalitetniji i obrazovaniji i samim tim ćemo voleti više i našu sredinu i naš grad i biti kosmopoliti par excellence. Hvala lepo.